Peđa, da li ste vi spremni za večeras? Spreman sam, već nekoliko dana se spremamo, nekoliko nedelja, tačno je rečeno, sad je stvarno sve kako treba. Kakve su očekivanja? Kakve su očekivanja? Pa ja sam siguran da će biti sjajno. Kako prošle godine su MTS dvorane bile stvarno vrhunski, sad Sava centar, presrećan sam. Prepun večeras. Za sljedeći korak onda arena? Podobno svi mi sanjamo o areni, svi mi pevači. Tako da ako Bog da jedan dan, bit će i to. Nekoliko minuta pred koncert, da li imate neki ritual pred izlazak, možda da smanjite temu, ne znam da li uopšte imate? Ne, malo uzmem da se zagrevam neke malo. Pevamo malo ove neke pesme, prve koji su na spisku, da malo uđem u fazan. Ko će se večeras naći s vama? Ima ceo orkestar od 16. A gosti iznenađenja? Pa to nećemo da je. Onda nije iznenađenja, ako kažem. Moj brat je svakako standardni deo programa, mislim, on je na svakom koncertu gost kao i ja na njegovom. Biće tu još, neću da ga. Kada ste došli, pojavili ste se zajedno, vi vaš brat iz daljine, mogu da kažem za sebe da sam jedva prepoznala ko je ko. Da li vas ljudi mešaju kada vas vide? Pa dosta smo slični, da. Jednojajčani smo blizanci, svakodnevno se dešava da nas ljudi pomešaju. Sad kako smo stariji, sve je uočljivija ta razlika, sve se više razlikujemo. Sa daljine, kako si rekla, je malo teže. A da li ste to nekad koristili? Nismo. U mlađim danima, na primjer u školi ili tako? Nikad. Ko će zauzeti počasno mjesto u sali, u publici, ko će biti među prvim radovima? Meni je sva publika koja dođe večeras, da kažem, ne bih sad nekoga da izdvajam, ima neko počasno mjesto, ima tu dosta mojih kolega, dosta mojih saradnika koji su mi napisali sve ove prve pesme, svi oni zaslužuju počasno mjesto. Kako biste reagovali da vidite bivšu suprugu u prvom redu? Što mucaš? Ne znam, i to je moguće. Kako biste reagovali? Super održava, mi se viđamo svaki dan. Da ste poslali karte možda? Evo šta sam. Znači doći će. Pa to ćemo vidjeti. A kako biste odnosili se? Odličnim, ali ja bih da se vratimo na koncert. Na pitanje ovog koncerta. Da li su vaša deca svjesna vaše popularnosti, odnosno uspeha koji ste doživjeli i da li znaju da mu otac toliko koncerta već... Pa sve, nisu ih vidjeli do sada. Nekako im je sve jasnije. Doći će možda na drugi ili na treći koncert, uglavnom planiramo da dođe jedan. Kojom pesmom ćete otvoriti večerašnji koncert? Volim te i pijem, moja nova pesma sa nedavnog albuma, pre 2-3